Jedan od uviđaja koji će meni ostati zapamćen u mojoj karijeri jeste i ubistvo jednog od najkontraverznijih inspektora Beogradskog SUP-a 90-ih, a naravno i kasnije, jeste ubistvo koje se dogodilo na Novom Beogradu 21. maja 1996. godine. Ubijen je tada čuveni i poznati inspektor, bivši u stvari inspektor Beogradske policije, Miroslav Bižić Biža. Tada je imao 46 godina, a ubijen je na stepenicama tržnog centra Stari Merkator. A ko je u stvari bio Miroslav Bižić Biža? Jedan od najkontraverznijih inspektora Beogradske policije. Kriminalci su ga se plašili. Kriminalci su zazirali od njega, ali su ga i poštovali. A kolege su ga poštovali iz jednog prostog razloga što su mogli od njega da nauče posao. Ja sam ga poštovao, nisam ga toliko dovoljno poznavao, ali uvek kada je davao bilo koje izjave, kada je bilo šta pričao za novine ili kada je pričao sa kolegama, on je uvek isticao da poštuje posao kriminalističke tehnike, odnosno današnje forenzike. Poznavao je taj posao, cenio je taj posao i znao je da se na pronalaženju izvršioca nekog krivičnog dela glavni posao snose kriminalistički tehničari. Uviđaj u stvari od njih počinje da se svi tragovi koji se prikupe na lice mesta kasnim operativnim radom dolaze do izvršioca krivičnog dela. Jednog momenta, kao neka anegdota jeste, 89. ili 90. godine u gradskom SUP-u bili smo na doručku. Kada smo se vraćali, ja i jedan kolega koji ga je mnogo bolje poznavao od mene, sreli smo Bižu u hodniku. Tada su novine u to vreme pisale o Biži kao čoveku koji je bio strah i trepet za kriminalce, pogotovo za maloletnike, jer je u to vreme bio i načelnik službe za maloletničku delikvenciju. I pitao ga kolega, je li Bižo bogati, je li istina ovo što pišu u novinama, da ti uvek sa sobom nosiš 2 pištolja? Biža se nasmije, rekao, ma ajde, ne pričaj bre gluposti. Ne nosim 2 pištolja, uvek samo 1 pištolj. Šta će meni 2 pištolja? Ja mogu da radim bez oružja. Mene toliko kriminalci cene i poštuju da ja mogu apsolutno da radim bez oružja. Onda je kolega rekao, pa ja mogu ja da proverim da li ti nosiš 2 pištolja? Proveri, izvolite. Zavukao mu je ruku i ispod pojasa pronašao je revolver. A onda sam ja rekao, a pogledaj u čizmama. Stavio je ruku, kaubojske čizme, one kaubojke kako su u to vreme zvali, i iz čizme je zaista izvadio 6,35 pištolj u to vreme. I onda smo se mi svi nasmijali i svako je otišao svojim putem. Miroslav Bižić Biža je meni delovao kao jako strog. Bio je krupan, visok, u to vreme je bio jedini policajac koji je nosio bradu. I to veliku, znači onu dugačku bradu je nosio. I imao je oštar stav, imao je stav pravog policajca. Kada se kretao, kada je pričao, u razvoju bio je odsečan, ali je imao i neku harizmu. Znači, u svakoj priči sa njim, on je pričao o tim kriminalcima, o njihovim dogodovštinama, kako ih je hapsio, kako su mu dolazili sami da prijavljuju određena krivična dela i ko je izvršio. Znači, on je uvek sa određenim osmehom pričao o tome. Prosto vidite da je uživao u svom poslu i da mu je to imponovalo što su ga kriminalci poštovali, a naravno i kolege. On je svoju karijeru počeo da gradi jako dobro, ali dolazi moment kada počinje njegov pad u policiji. To se dešava 1990. godine ubistvom Andrije Lakonjića zvanog Lakija u tada poznatom beogradskom noćnom klubu Nana, gde se okupljao vrh tih beogradskih žestokih momaka. Taj termin se nije koristio, nekoga je uveo u upotrebu. Ne valja, meni ne prija. Ja ne bih voleo da sam žestoki momak, da me tako zovu, jer mnogi od tih žestokih momaka koji su isplivali na površinu ovog Velegrada u zadnjih par godina
više nisu među živima. Prema tome, opet kažem, ja ne bih voleo da sam žestok momak u ovom gradu. Taj termin je naravno 90. godina izmislio neki novinar koji je to napisao i onda su svi kasnije počeli da primenjuju, odnosno da u svojim pisanjima pišu o žestokim momcima, međutim po meni to nisu bili žestoki momci. Te noći, 23. na 24. mart, u Nani je ubijen je Andrija Lakonjić, zvani Laki. Došao je u klub sa dva dobra prijatelja. To su bili Veselin Vukotić Vesko i Darko Ašanin. Svako od njih je imao sa sobom lepu devojku i jednog momenta došlo je do pucnjave, ispaljen je 1 ili 2 projektila. To nikad nije ni na kraju suđenja dokazano koliko je puta u Nani pucano. I Andrija Lakonjić je naravno zatečen mrtav, odnosno ubijen je Andrija Lakonjić. Odmah posle toga sa lica mesta su se udaljili i Veselin Vukotić Vesko i Darko Ašanin. Na tom licu mesta, posle izvršenja tog krivičnog dela, dolazi uviđajna ekipa zajedno sa, u to vreme, istražnim sudijom. Međutim, iznenada i neočekivano, u to vreme, u Nani pre uviđajne ekipe i pre istražnog sudije pojavljuje se Miroslav Bižić-Biža, tadašnji načelnik maloletničke delikvencije. Svi su se pitali šta će on tamo. On je došao na lice mesta, bio je i otišao je. Nedugo zatim, za ovo ubistvo, odnosno sutradan, uhapšen je Darko Ašanin, koji je došao i navodno je doneo pištolj sa kojim je izvršeno to ubistvo. Vesko Vukotić je pobegao preko granice, a Miroslav Bižić-Biža se u tom momentu pojavljuje i kasnije ga terete na suđenju da je tom prilikom pomogao Vesku Vukotiću da pobegne preko granice time što mu je napravio putnu ispravu sa kojom je mogao da pobegne. Šta će on tu? To ćemo obrazložiti kasnije. Šta se dešava? Posle tog ubistva u Nani dolazi do tektonskog poremećaja u svetu beogradskog podzemlja. Dolazi u narednih 10 godina do stravičnih ubistava, ali tog momenta počinje rat, a i pre toga je verovatno trajao, između službi državne bezbednosti, između republičkog SUP-a i gradskog SUP-a. Znači, jedan opšti rat između bezbednosnih službi i tada je Miroslav Bižić-Biža u svojim izjavama kasnije otkrio vezu i saradnju između beogradskih kriminalaca, između obaveštajnih službi, ali između kriminala i političara. Šta je Mižića koštalo njegove karijere, a na kraju krajeva koštaće ga 6 godina kasnije da izgubi svoj život, to je što je Miroslav Bižić-Biža video priliku da napreduje, a imao je podršku Savezne službe državne bezbednosti. Ta Savezna služba državne bezbednosti, neko iz njihove službe u to vreme, gde Biža piše u izjavi svojoj, koja je pročitana na sudu, da su oni kontaktirali tada Marka Nicovića, tadašnjeg načelnika uprave kriminalističke policije za grad Beograd, da im Biža, za koga su u to vreme ocenili da je najbolji, da im regrutuje beogradske kriminalce za vršenje određenih poslova koje je služba državne bezbednosti trebala da radi u inostranstvu. Služba državne bezbednosti u to vreme je formirana, savezna služba, da se bori protiv eksterne političke emigracije u inostranstvu. I ovi momci, znači sva trojica su radili za službu državne bezbednosti, su bili regrutovani da izvrše određene zadatke, a uzvrat zato kako što i sam Miroslav Bižić-Biža kaže i tada prvi put otkriva tu saradnju između, znači, policije i kriminala, jeste taj da ukoliko vi angažujete kriminalca koji naravno dobrovoljno nikad neće da radi za policiju, posle izvršenog zadatka vi mu morate omogućiti nešto što će njega zadovoljiti. Učinite mu neke sitne poslove, dati mu putnu ispravu,
ali kaže Bižić da mu ponekad treba i oprostiti neko sitno krivično delo. Mislim da su ga tada Gradski sud Beograd pustio on iz vodu, pošto je došlo do sukoba između Gradskog supa Beograda i Republičkog supa, jer je Republički sud bio ljut na Gradski sud Beograd zašto je dozvolio da služba državne bezbednosti Saveznog supa kontaktira i u priču uvlači beogradske kriminalce za njihove poslove. Na samom suđenju za ubistvo u Nani nije otkriven motiv koji je. Pominju se dva motiva. Jedan motiv je svađa oko devojke, a drugi motiv je svađa oko toga pošto su mesec dana pre toga ova tri momka izvršila neki zadatak za državnu bezbednost u Briselu, onda su se bojali da Andrija Lakonjić kojim slučajem to ne saopšti i to je moja pretpostavka, da su Vesku Vukotiću i Darku Ašaninu naložili da ubiju Andriju Lakonjića. Iako su oni bili izuzetno dobri prijatelji. Na suđenju, naravno, nije ni raščivijano niti dokazano ko je koliki udeo imao u izvršenju ovog krivičnog dela. Kasnije u oktobru mesecu oslobođen je Darko Ašanin za ovo ubistvo, oslobođen je u odsustvu i Vesko Vukotić, ali je Miroslav Bižić Biža jedini osuđen za prekoračenje, odnosno zloupotrebu službenog položaja na 3 meseca, uslovno na godinu dana. On je proveo 3 meseca u centralnom zatvoru, posle toga, posle suđenja, pošto je došlo do njegove kompromitacije, svaki policajac, da ne bi bio procesuiran, on je davao sporazumni raskid radnog odnosa i odlazio iz policije. Tako je naravno i uradio Miroslav Bižić Biža. Nakon tog ubistva u Nani, rekao sam da se u beogradskom podzemlju događaju tektonski poremećaji. Tada dolazi prosto do eksplozije kriminala i do eksplozije ubistva 90-ih, pa do 2000-te i kasnije nije bilo smene da nismo imali po neko ubistvo u smeni. Znači, pun procvat kriminala, a u to vreme, naravno, počinje i rat, dolaze kriminalci iz Evrope, svi dolaze u Srbiju i jedna rečenica koja bi opisala, znači, sav taj užas tog vremena, tog rata i svega toga, jeste rekao jedan poznati momak iz Čitulje, to je Bata Trlaja, koji je samo jednom prostom rečenicom rekao: mala bara, mnogo krokodila. I to je bukvalno, znači, bilo tako. Bila je mala bara, mala država, ali mnogi krokodili su se vratili iz inostranstva i onda su tu započeli svoju karijeru. Ono što nisu mogli tamo da rade, oni su onda krenuli da rade ovde. Dok su bili tamo i dok je imalo posla, dok ih je država pomagala, oni su lepo živjeli, država nije imala problema. Ali 90-ih godina, kada se oni vraćaju, kada počinje rat, dolazi do eksplozije kriminala. Nakon odlaska iz policije, Miroslav Bižić Biža, znači, otvara svoju privatnu detektivsku agenciju za pronalaženje kradenih automobila. Agencija se zvala Biža i u starom Merkatoru je imao svoju kancelariju gde je primao stranke. U to vreme, znači 90-ih godina, pa do 2000-te godine, a i kasnije, je bio pravi bum krađe tih luksuznih motornih vozila. Kriminalci su krali, znači uzimali ta vozila, a kasnije su ih za određeni iznos novca, i to pozamašni iznos novca, vraćali vlasnicima vozila. To je radio i Miroslav Bižić Biža u svojoj agenciji. Znači, pronalazio je vozila i obaveštavao vlasnike gde im je to vozilo, uzimao je naravno pare od njih i vraćao vozilo. Od Bižićevog odlaska iz policije mi se više nismo bavili njime, nije nas interesovao. On je otvorio tu svoju agenciju i pričalo se naravno da je jako dobro živeo, znači, od tog posla, i sve do njegovog ubistva. Niti sam ja imao kontakta sa njim, niti moje kolege koje su radile u odeljenju kriminalističke tehnike.
Tog 21. maja 1996. godine, negde posle 9 časova, ja sam se spremao da krenem na Višu školu unutrašnjih poslova, gde sam u to vreme predavao na kriminalističko-tehničkom kursu, odnosno to je današnji kurs forenzike. Tog momenta iz 8. odeljenja putem interfona zovu i kaže da se spremimo za uviđaj, pošto je na Novom Beogradu ubijen naš bivši kolega Miroslav Bižić Biža. Ja pitam, je li to naš Biža, ovaj što je radio sa nama, što je 90. godine napustio? Da, to je naš Biža, kolega koji je bio načelnik maloletničke delikvencije. I krenuli smo na uviđaj, spremili smo se i otišli. Na stepenicama starog Merkatora zatičemo na leđima okrenuto, znači, telo Miroslava Bižića Biže. On je ležao, a niz stepenice slivala se krv koja je curila iz njegovog tela. Imao je povrede i tragove krvi i po licu i slivala mu se krv iz usta, naravno, i iz brade, kao što to obično biva. Kada se radi o krivičnom delu, gde je nekom pucano u glavu i u telo. To je na svakom uviđaju se prosto dešava tako da krv obično curi iz usta, iz ušiju, iz nosa i sliva se prema stepenicama, odnosno prema zemlji, znači slobodan pad krvi. Tako da i kod Bižića bilo na stepenicama, kada smo ga povukli, pomerili, posle toga bili su tragovi slivanja krvi na stepenicama. Ako izuzmemo iz priče moj profesionalizam u tom momentu, takođe bez obzira što je on bivši kolega, ali sam poznavao čoveka, bilo mi je teško. Zato što se radilo o kolegi koji je napustio policiju, zato što imamo priču o njegovom suđenju, kroz šta je sve čovjek prošao, prosto bilo mi je žao, naravno. Pored Bižića, znači, zatečene su čaure, obično, ne mogu da se setim tačno koliko je bilo, i stala je torbica pored, naravno na uviđaju, u toj takozvanoj statičkoj fazi uviđaja gde vi radite s rukama u džepovima, vi obeležavate tragove na licu mesta. Nismo dirali tu torbicu, znači fiksirali smo onako zatečeno lice mesta sa tragovima, ali u dinamičkoj fazi uviđaja, odnosno kada smo počeli tu fazu uviđaja, ja sam otvorio torbicu jednostavno prosto da vidimo šta ima u torbici od dokumenata i koji sadržaj u torbici. I tog momenta sam u torbici zapakovane nove novčanice, bilo je 40.000 maraka. Znači 40.000 maraka u torbici je bilo tad, koje su pola sata možda pre toga nove novčanice uzete iz banke. Tog momenta naravno isključujemo motiv koristoljublja. Zato što je novac u tašni, jel tako? Ali mi je tog momenta prošlo kroz glavu da su to u to vreme bile i velike pare. Vi ste tada imali 100 maraka platu, ali je to za mene bila velika količina novca koja je zatečena u toj tašnici. Odmah tog momenta možete da isključite motiv ubistva njegovog kao koristoljublje. Ako je ubistvo izvršeno na takvom mestu gde imate veliki broj ljudi, izvršilac nije imao vremena da on otvara tu torbu da bi uzeo novca. Znači, ovde motiv koristoljublja ne dolazi u obzir, ali motiv ni do dan danas tog ubistva nije rešen. U razgovoru sa očevicima na licu mesta, koji je obavljao inspektora, koji sam ja naravno slušao, jer vi morate na lice mesta da čujete priču, da biste korektno odradili uviđaj, da biste izvršili misaonu rekonstrukciju događaja. Više njih je davalo opis toga, sa više njih je kolega obavljao razgovor, ali svi su se složili da je izvršilac nosio radnički kombinezon plave boje, da je na glavi nosio kačket tamne, odnosno crne boje, i da je pištolj, odnosno kasnije smo pronašli, po čaurama smo odredili da je ubistvo izvršeno škorpionom, da je izvršilac imao prigušivač na škorpion. Bio je negde sakriven tu iza nekog stuba, prišao mu je sa leđa, naslonio mu pištolj i rekao mu je ćuti. Biža se tog momenta okrenuo i rekao, koliko je to tačna priča, to je priča znači očevidaca, nemoj jebote. Ovo je ispalio, peše smetaka, Biža je tog momenta skliznuo niz stepenice i pao, ovaj je prišao, pucao mu u glavu i u prednji deo tela, u predelu grudnog koša,
još 2-3 projektila je ispalio. To se u to vreme, taj termin se zvao takozvana overa. Udaljio se, znači prošao je u prolazu i otišao prema ulici Parmina Toljatija, gde ga je u to vreme čekao automobil Peugeot. Samo izvršioci znaju da se radi o Peugeotu. I mislim da je bio Peugeot plave boje. Nikakvih drugih podataka i detalja o tom vozilu nema. I izvršilac se udaljio u nepoznatom pravcu. Znači da je imao u ovom krivičnom delu pomagača. Ovo ubistvo, što se mene tiče, je izvršio profesionalac. Ovo ubistvo po meni je naručeno ubistvo. To su moji zaključci na licu mesta. Zašto je to uradio profesionalac? Zato što je u sred bela dana, pred onolikim svetom, on ovo ubistvo izvršio profesionalno. Sa 10 metaka je ubio Bižića i udaljio se u nepoznatom pravcu. Naravno, svi ćemo se složiti da to nije mogo da uradi neki početnik, neki narkoman, kako su novine u to vreme pisale, i tako dalje, i tako dalje. Kao i na svakom takvom krivičnom delu ubistva koje se dogodilo na otvorenom prostoru, vi tu nemate mnogo tragova iz objektivnih razloga. Imate, kao i kod svih tih ubistva 90 i kod svih tih sačekuša, imate na licu mesta gomilu tragova, imate projektile, imate delove projektila, imate tragove na oštećenim vozilima sa strane, ali vi nemate trag koji će povezati te čaure sa izvršiocem tog krivičnog dela. Iz jednog prostog razloga što kasnijim operativnim radom policija nije uspela da dođe do izvršioca tog krivičnog dela, da bi pronašla to oružje sa kojim je izvršeno krivično delo, a na čaurama u to vreme, a i danas naravno, ne mogu da ostanu tragovi papilarnih linija, a ni DNK profili. Danas zbog sagorevanja, znači prilikom ispaljenja, dolazi do visoke temperature i sagorevanja, tako da na čauri se uništavaju biološki tragovi. Jedini u srpskom pravosuđu je na čauri pronađen DNK kod pokušaja ubistva beka. Pronađeni su tragovi Maje Adrovac, čini mi se, koliko se ja sećam iz sudske prakse, i to je jedan jedinstveni slučaj gde je dotad, a i od tad, pronađen DNK na čauri. Kažem, teško je, jako teško, vrlo teško pronaći tragove papilarnih linija, odnosno otiske na čauri i DNK. A pogotovo što u to vreme, naravno, nije bilo DNK i tu smo mi forenzičari, znači, bili jako uskraćeni, zato što u to vreme, 90. pa sve do 2000. godine, mi nismo imali bazu DNK i nismo uopšte radili, znači, DNK profile sa lica mesta. Posle 2000. naravno pravi se ta baza za DNK profile i mnogo je lakše posle toga, kada vi pregledate lice mesta, da pronađete DNK profil i da kroz bazu tražite ko bi mogao biti eventualni izvršilac nekog krivičnog dela. Ali, kažem, u to vreme smo bili indisponirani, nismo imali DNK, mada smo mi kod svih takvih uviđaja, kod svih tih ubistava, uvek sa lica mesta i sa tih čaura pokušavali da pronađemo tragove na njima papilarnih linija na oružju, ali je to bilo Sizifov posao, to je bilo jako teško. Ako govorimo o motivu za ovo krivično delo, motiv se ne zna ni danas, po meni nikad se neće znati. Variraju dva motiva, znači u toj priči istih godina. Prvi motiv za to ubistvo jeste ovo ubistvo u Nani. Da su mu namestile kolege, što je besmislica, što je glupost. Znači, ja čisto ne verujem da je taj motiv moguć i to odmah isključujem iz te priče. Drugi motiv, po meni, jeste konkurencija. Znači, neko je od kriminalaca, pošto im je Biža uzeo jako dobar posao, uzimao im je pare, neko je od kriminalaca platio nekog izvršioca, odnosno profesionalca, naručio ubistvo da bi Bižu sklonili. A kako će ga skloniti nego na ovakav način? Da bi mogli da rade i dalje prljave poslove i da oni uzimaju. Zaista je Biža tad u to vreme, znači, pravio dobre pare,
u svojoj agenciji i ja verujem da je samo taj jedan motiv. Ovaj drugi motiv odbacujem naravno. Postoji mogućnost, verovatno, da je izvršilac ovog krivičnog dela posle izvršenja krivičnog dela napustio našu zemlju. Moguće je da je izvršilac došao iz neke države, na primjer iz Bosne i Hercegovine ili bilo koje države, ali to sada što mi pričamo, to su prosta nagađanja. O tome, znači, može da se priča samo onog momenta kada izvršilac ovog krivičnog dela bude uhapšen. Ali ja sam skeptičan što se toga tiče. Mislim da se izvršilac ovog krivičnog dela nikad neće pronaći. Kao i mnoge likvidacije koje nisu, znači, rešene, nije rešeno ubistvo mnogih tih žestokih beogradskih momaka o kojima ćemo pričati u nekoj od narednih emisija.